Pre 17 godina u Golubincima je osnovana likovna kolonija Vodica, na kojoj je do sada učestvovalo oko 100 umetnika, a ove godine je manifestacija okupila 21 slikara i 4 vajara iz mesta Staropazovačke opštine, iz okoline, ali i iz Novog Sada, Smederevske Palanke. Ja sam na ovoj likovnoj koloniji prikazao slike jedrilica, koje me dosta inspirišu da slikam, zato što tu ima i konstrukcija, ima i nekih formi, linija koje mi odgovaraju u slikarstvu, koje mogu da prikažem, plus jak kolorit koji kombinujem u jednu ritmičku igru. Nama je uvek zadovoljstvo da se ponovo sretnemo, ali i da proširimo to neka naše prijateljstva. Imali smo to prilike, bili su i novi slikari, tako da je jedan vrlo lep utisak i ove godine. Šta ste vi radili? Ja sam radila ove dve slike, to su moje. Radio sam ovu glavu bika, to mi je tako neka inspiracija bila na osnovu, da kažem, korena jednog od jabuke koji mi je dao kolega Krković, ovde domaćin, i eto, uspeo sam da izvučem iz sebe, iz tog panja, ovo što vidite ovde. Šta tebe kao slikara inspiriše i šta si radio na ovoj koloniji? Priroda, pošto smo je mnogo smo je zla naneli. Sama priroda je konkretna reč. Da. Tako da, uopšte, šta god, kap rose, zujenje pčela, šta god može da se pretoči i prenese na platno, to je to. Sa ovogodišnje likovne kolonije ostaje u Golubincima oko 50 umetničkih dela. Jedan deo će biti podeljen sponzorima, dok će se drugi čuvati u mesnoj zajednici, kao i oni radovi nastali na prethodnim susretima. I ova mi likovna kolonija nekako draga, ona prva otprilike slična. Lepo mi je, jako lepo druženje, bilo je organizacija, moje ljudi s kojima sam zajedno učestvovao u organizaciji, su jako divni sponzori, isto trudi se da pomognu da to uspe, a slikari, možda da se vidi samo koliko se trudili. Uvijek kažem, ti slikari dođu tu kod nas, mi nismo svjesni nekada koliko ono ostave nama, ono ostaje deo sebe. Danilo Stegnjajić, Golubinečki paroh, jedan od inicijatora i organizatora kolonije, uručujući zahvalnice ovogodišnjim učesnicima, pozvao ih je na sljedeće okupljanje za godinu dana, jer Golubinčani vole da ugoste, a umetnici se uvek rado vraćaju na ovu manifestaciju.